Marko Spasić, 105-65, košarkaši Pirota savladali su večeras ekipu Prokuplje. Ja bih rekao, što se onog sportskog tiče, vratili za onaj poraz koji pamtimo iz prošle sezone. Mi taj poraz iz prošle sezone ne pamtimo, mi smo nova ekipa i nije bilo revanšizma. Znači, mi smo malo pogrešili u početku, ušli smo suviše nervozno s ekipom Prokuplja i suviše brzo sa njima. Playmaker Terzić obožava da igra brzo, mi smo ušli u njegov ritam, i dosta problema imali u prvoj četvrtini. U ostale tri četvrtine smo stisli odbranu, odbranili pik kako smo se dogovorili i na kraju prelomili ovu utakmicu ubedljivo. Zahvalio bih se pirotskoj publici što je došlo u velikom broju da nas podrži i nadam se da će iz utakmice u utakmicu da bude što više u većem broju i zahvalio bih se ovim juniorima što su dali sve od sebe na kraju utakmice. Da ih pomenemo, ko su? Borka Đorđević, Nikolić Marko i Filip Čović. Hvala lepo.